Evo ovako, ima još jedna šansa mala da se oslobodim viška sala. Mislim na hirurge plastične, što rade neke stvari fantastične. Jest da su skupi, ali stvarno vrede. Kad pevaljke hoće grudi da srede, hiruzi imaju vešte prste, naprave sise velike čvrste, debele pevaljke neće da brinu, tu na brzinu skinu, stomake skinu, mogu da kupe i novo dupe. Stručnosti rade brzo i spretno i sve kod njih garant diskretno. Svetski su poznati hirurzi naši, ali operacija smrtno me plaši. Prvo me udobno u krevet smeste, onda me anestezijom onesveste. Zatim stručnjaci za hirurgiju stomak iseku i uzmu burgiju. Kroz rupu salo cede cevima, a šta ako naprave rupu na crevima? A ako omane plastična hirurgija, meni će da se peva na grobu liturgija. Došli preživeli da me teše. Stručnjaci naši retko kad greše i viška sala će da me reše. Skupit ću pare, daću im keš, ili živ mršavko, ili debeli leš. Ideja ima i loših strana. Najveća mana ovoga plana, moram da ležim desetak dana, da na stomaku zaraste rana. Umesto mene, ko će da radi? Neću da moj crknu od gladi. A oni svi zapeli da me seku skalpeli. Celog života plaši se noža. Ne volim da mi se buši koža. Da budem iskren, plašim se malo moguće greške dok vade salo. Od plaćanja glavom nema ništa skuplje. Ako secnu organ iz trbušne duplje, poseta hirurgije zvuči mi sve gluplje. Razmišljam pomno, puca mi glava. Koja je odluka od ove dve prava? Jer ako pristane da me kolju, neću lomiti vece šolju. Imaću spoljašnjost za klasu bolju i puno uspeha na ljubavnom polju. A ako odlučim da mene seku, biću bez šansi da smuvam neku, neću osrama u diskoteku, imaću kožu mlohavu meku, najveći trbuh u ovom veku, deca će za mnom dizati dreku, suze će svakoga dana da teku, odoh da potonem čim skočim u reku.